Idete vi? Samo malo ovoga... Sorry. Što kažete da napravimo nekom spačku? Ponovo. Ne znam, stvarno baš, mislim, previše smo ih napravili danas. Izbacit će nas iz studija ili tako nešto. Da, slažem se. Daj, ne budite tolike kukavice. Mislim, stvarno. Dobro, a kome ćemo? Najnaivnijoj osobi u ovom studiju možda? Misliš na Ramba? Ne. Misliš na Šimu? Ne, on je naš kompić, Maksi. Ok, službeno smo već izbačeni iz studija. A ne znam da li je to baš pametno. Čuj, braco, si s nama ili nisi? Dobro. Znam što ćemo. Ok, idemo. Ja još uvijek nisam... Dolazi! Da. Zašto tu nema nikog? Što? Hej, otvaraj ta vrata! Ajde, otvorite se, vi već jednom... Maksi? Budalo? Ja sam Sheldon. Ček, od kad si ti ovdje? Od ove sekunde. Ček malo. Ja sam ovdje u sobi ovoj zatvorena s tobom? Šta ti misliš, meni je 10 puta gore s tobom? Ne, nego je meni s tobom. Moramo smisliti neki izlaz. Ajde. A da pomogneš? Ne smetam ti, jel tako? Ne. Eto, dovoljna pomoć. Zašto ja uvijek moram zapeti s tobom? Mislim, najgora osoba na svijetu. Ti si najgora osoba na svijetu, Maksi. Znaš što? A ti ćeš dobiti otkaz. Može, napokon. Smiri se, Maksi. Smisli izlaz i ne misli o tom čudaku. Idemo. Dopusti da pomognem. Da razmislim, ne. Ok, onda ću ja sam smisliti izlaz. Već imam ideju. Hajde, iskoristi ju onda. Upama! Jesi ti normalan? Da, za razliku od nekih. Au! Šta, možda bi nas neko čuo i otvorio. Pa da nas zateknu u ovoj sobi zajedno. Same. Da, kužim. Možda trebamo surađivati. S tobom nikad. Ok, onda nećemo nikad izaći odavdje. A morali bi izaći prije nego što neko skuži da smo ti ja zajedno u ovoj sobi. Zašto uvijek moram zapet s osobom koju najviše ne volim? To sam ja htio reći. Au! Čemu to? Da se sabereš. A zašto me tako ne voliš? Zašto te ja tako ne volim? Zato što... Ne znam.
Samo mi nisi drag. Ne. Trebaš pomoć? Samo, još malo mi treba, samo, ajde, ne, ovdje. Au, ne, ne trebam. Ne, au. Hajde, Maksi, umrijet ćeš tako. Dobro. Ali nikom ni riječi. Dobro. Možda da probamo tvoju tehniku. Ali rekla si znam što sam rekla, okej? Ali poričem to. Mi stvarno trebamo pomoć. Okej. Opava! Dobro, ne moraš baš zvučati ko... Aj ti bolje. Opava! Da, to je baš puno nježnije. Jo, ljudi, šta ste vi bili za... Nikome ni riječi. Točno tako. Što ti? Da. Sad, ko nam je to mogu smjestiti? Oni koji nam uvijek smještaju. Alex, Alen, Niko, dolazite ovamo. Daj, dečki. Da, Maksi. Čekajte mene. Au. Da, Maksi. Zašto ste nas zatvorili u sobu? Što? Mi nismo ništa napravili. Da, trebali smo samo... Šuti. Nismo mi bili to. A niste? A ko je onda? Ništa se nije dogodilo. Dolazi ovamo svi ti. Propala nam je. Moram priznat, svi ti je bolja od nas. Au, čemu to? Čekajte mene.